se jeba, mi ja neće že mi visi. E pa to je još gore. Nije još gore, znači uzmi materi. To je meni još gore, to što kažeš. Sad ću vam s tobom, svi vidi. Dobro. Nemoj ti ljubiti na tako ništa. Šta nije, dolazi svako jutro i ovde drao se po sobi. Svako jutro, budi ne mogu da svako. Skoro svako. Možda imam 10 cene i sada. Govorio sam, našo briga, jedna će podjavati. Ajde, molim te, nego neko neće ništa da kaže. To je druga stvar, niko neće ništa da kaže. Pa ne, nego ti nam, nas ovo smo juče pričali, gde smo još šapotali, par puta je ona nešto uzviknula glasnije, znaš, samo kad krene ona da se smeje. Ti normalna, brate. Šta sam ja hrabra i zajebana? Ne, nego ne možeš ti da govoriš nešto kad ti radiš to dva meseca. Pa ja sam bila tu isto, tu pričala tri meseca. Nas troje, ali nas troje smo bili tu. Pa ne, ja ne znam zašto se ti meni niste vratila kad sam ja bila tu budna i ja sam pričala. Ja se ne, ja se svi ođeš da prokomentari su, zašto si ti reći na mene? Ja se šta god tamo ti nisi, ti si nisi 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 Ja ti govorim činjenice. Slušaj, ne možeš ti meni da nemoj meni da prevrćeš priču. Drugima možeš, nemoj meni da prevrćeš priču. Nemoj meni da prevrćeš priču. Ja sam ti rekao za slobodu, ti vrlo dobro znaš zašto. Rekao si glasno, glasno za njega si ćutao. Pa ne može ni meni tvoje prevrćenje da vraćaš na svoju vodenicu. Ja ti govorim činjenice. Ništa lično, govorim ti činjenice. A ne, ti prevrćeš da je lično. A ja ti govorim činjenice. A to svako može ovde da potvrdi. Svako može da potvrdi da si ti taj koji je skoro svaki dan budio ljude. Pogotovo kada tvoj glas koji je vrlo, vrlo, vrlo glasan. I ti to vrlo dobro znaš. Znači, to može svako da potvrdi. Ja ti kažem ako, ja ti kažem... Mi smo šaputali. Zamolim. I to je to vrlo dobro znači. Imam problem, upali sam 30 kila dole, ne mogu da zastavim. Imam i ja problem, ima svako od nas problem. Ti si ulazio, ja nisam uzela bromozepam, uzela sam juče kad sam se iznervirala. Uzimaš ga svaku noć. Ne uzimam ga, otkud mi? Ne, seri. Otkud mi? Ja ga nisam uzela nikad. Otkud mi? Znači, ako sam ja njega zamolio... Alo, mi smo tebe milion puta zamolili to u sobi, ti to vrlo dobro da ti govoriš, ja mogu da pričam. Alo, ja sam pričala, ja sam bila ta, nemoj da prevrćeš to. Ja sam njemu rekao nemoj. Ali ja sam ta koja je pričala, i šta sad? Dobro, brat, ja mu kažem moj ne. Jer ona, ako ne bude htio, ti nemaš s tim da pričaš. Sam rekao... Dobro, bila je Ana tu, šta? Ana je uvijek tu kao neko. Pa dobro, Ana je najviše pričala juče, smela se, šta? I? Jer ti kažem, jes, koji završa bila priča. Budiš neki, lažiš. Dobro, samo si ti si nama isto rekao, neću ja ću pričati, kad ga ljudi ja hoću, tako da ja ću da pričam sa Boga, ja hoću i to je to, šta? Nisam pričao s tobom. Dobro, ja kažem tebi sada. Pa to ti kažem, da ću ja pričati kad god ja hoću, a ti si pričao kad god ti hoćeš, to si ti nama rekao milion puta u sobi. Ja. Kad si se drao, ti si se drao i budio ljude. Ko se? Ti! Ja nisam spao nikad. Pa dobro, slobodno. Sve nekih stvari, ali boli me kurac, jedna glumiš pa, ljudi te pretporovali na napravnicu nešto. Pa ne, pa nije važi, razumiješ? Stvarno mi, ne. Ja tako što se tiče, pošto si me čačno, oko spavanja, ja tebi nisam ništa pričao. Ja s tebi pišu ljudski noć. Ti si nama rekao i u sinoć, jer može tiše i tako dalje, smetati i tako dalje. Mi smo prekinuli posle dva minuta, nebitno. Oterali smo ga da ide da spava. Ne, ne može se terati. Nego ti otiši. Ne, ali meni je nevjerovatno da ti nama govoriš da ti si taj koji se dere po sobi. Meni je to nevjerovatno. Meno, ja sam bila tu. Sam njemu jutro se rekao, Kristina, ne znam šta ti... Dobro, sve jedno, meni je glupo da ti to govoriš kad ti to radiš. Još gore. Ja tebe ne kapiram. Ti sam govoriš da radiš to namerno. Ja tebe ne kapiram. Ja tebe ne kapiram, ali okej. Pa dobro. Završili smo se priču, ali što mogu da kaži, ja što mogu da kaži. Ne može niko ništa mi zapreni, to što ni tebi niko ništa ni mogu da zapreni. Znači, prvo si se umešala u priču, niko te nije zokićao. Alo, pa ja sam bila ta koja pričala. Pa ne možete mi kaži, završili smo priču. Pa alo, kod nas je bio, sa mnom je pričao. Nisam ti ja telefon da vičeš alo. E, slušaj me, Miljane, radiš to koji hoćeš, ja želim što god ja hoću. Pa ne, vidi, ne možeš samo tako priči, jer imaš radu, Kristina. Ja ne vidim šta ti je. Ja kažem Sofi, moj ne ujutru, šta ti hoćeš, šta ti nije
reč ti, normalno. Ja sam tako pričala kao svoju prvo. Ako si verio mi maš, što ti ono ga pustiš nemoj, minut. Slušaj, rekla sam ti da nemoj meni da prevrćeš tu priču. Vidi, znači, nemoj me, nemaš potrebe to da okrećeš. Nemoj meni da prevrćeš tu priču kao što drugima znači, prevrćeš priče. Ja nisam čovek. I vraćaš na svoju vodenicu. Priču ko prevrće, vidimo. Znači, vraćaš na svoju vodenicu. I uče te isto slušam kako pričaš neke stvari, ali uopšte nisu tačne. Koje? Ajde, kaži. Milion stvari, milion stvari, ali ovo što neće se mešamo, to ti radi. Umešaj se. Ne, neće se mešamo, zato što se ovo tiče mene. A meni, slušaj, što se mene tiče, ja ću se umešati što se tiče mene tiče. Pošto što vam priča mene tiče, ja sam bila tu. Ajde, slušaj, što se tiče tebe, to me zaista ne zanima, neka drugi ljudi, neka drugi ljudi se s tobom. Što ti, što ti Filip odvoka? Raspravljaju. Alo, pa ja sam bila tu. Ja te pitam, ja kažem, Filipe, nemoj. Da, ja sam bila tu. Gde si ti našla? Ja sam bila tu. Dobro.